od 14. do 21. februara u sportskoj hali Kej, Dom kulture i Narodna biblioteka uz pokroviteljstvo grada Pirota organizuju 20. po redu sajam knjige i grafike. I mi kao organizatori, grad Pirot i svi oni koji vole knjigu i svi oni koji i ne vole knjige zaista mogu da budu zadovoljni da 20 godina za redom organizujemo jedan ovakav sajam. Zaista mislim da u ovim našim trenutnim prilikama je ovo za svaku pohvalu. Ove godine ćemo imati, svečano otvaranje će biti 14. februara u 17.30 sati. Sajam će uz gradonačelnika otvoriti Vule Žurić. Vule Žurić je pisac koji u zadnje 2-3 godine dva puta bio u užoj nagradi, u užem izboru Zelinovu nagradu. Ove godine je osvojio Vitalovu nagradu. Pre par godine je bio na našem sajmu i zaista je ostavio pozitivan utisak, tako da smo se ove godine odlučili za taj 20. za našu 20. samo knjigi i grafike, da njega pozovemo da otvori naš sajam. Završena svečana dodela sajamskih priznanja i nagrade za kratku priču smo planirali da se održi 22. od 13 sati, takođe u prostoru medije centra na samom knjigi i grafike. Salon je kao i svake godine otvoren od 10 do 20 sati, cenu ulaznice nismo menjali već desetak i više godina, za najmlađe, za decu je 30 dinara, za odrasle 50 dinara i za porodične, one porodične karte su 100 dinara. Takođe smo planirali nagradne igre, svakodnevne nagradne igre, tu će biti izlačeni vaučeri od po 500.000 dinara, više takvih nagrada i na kraju u sajma knjige i grafike ćemo izvući one 30-40 nagrada. Vidjet ćemo koliko će ukupno biti, ali verujem da će nagradni fond za nagrade biti sigurno nekih 300.000 dinara. Mogu da kažem što se tiče izdavača, ove godine imamo, ili odnosno izlagača, imamo 29 izlagača. Imamo neke nove, neki koji su se vratili posle dužeg vremena, a naravno imamo i neki koji su bili svih ovih godina sa nama. U ovoj godini, ne znam, između ostalog, novosti napokon dolaze u Pirot, pokušavali smo više godina da ih dovedemo, nismo uspeli, ali ove godine će nam se ostvariti i ta želja. Mladinska knjiga se vraća posle par godina, tu je Rubikon, naravno svi oni koji su bili prethodnih godina, ne znam, deo knjiga, Sezambuk, Laguna, Only Smiley, Mali princ, Sagitarius, Data Status, Lento, Vuk, Ibe Jovan, Begijen, Alba Greka, mislim da ne pročitam baš sve. Takođe i ove godine, kao i svake godine, jedan muzej Ponišavlja i Eparhije Niška će takođe imati svoj štand na našem salonu knjige i grafike i verujem da će svi oni zaista priuštiti našim sugrađanima mogućnost da se vide sva ona nova izdanja, verovatno i neka stara. Nadamo se da će cene biti one prave sajamske. Naši sugrađani svakako znaju da mogu, da trebaju da pogledaju na više štandova, tako da pronađu tamo gde je najprimamljivija cena, odnosno gde je najmanja cena. Ali verujem da će svakako da će cene biti niže nego što su u redovnoj prodaji. Što se promocija knjige na našem salonu knjige i grafike tiče, kao što smo rekli, osim otvaranja Vuleta Žurića koji će otvoriti sajam, po 19 sati će imati promociju Pomor i strah, njegove nove knjige. Za petak su planirane dve promocije, 18 sati razgovori sa Ivanom Tokinom, 19 sati Goran Marković, Beogradski trio, subota od 18 sati Maja Đorđević, 19 sati Nenad Andrić, Peške kroz Svetu Goru, zaista jedna interesantna knjiga koja opisuje sve manastire na Svetoj Gori. Nedelja 18 sati Pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić. U ponedeljak i utorak imamo druženje sa decom. Od 10.30 i 11.30 sati je u ponedeljak. Družit će se sa piscem Milošem Petkovićem. U utorak od 10.30 i od 11.30. A Miloš Petković će u ponedeljak od 19 sati predstaviti svoju knjigu Usnuli zmajevi. Za utorak od 18 sati smo planirali već sa piscem Pecom Popovićem biti rock'n'roll. On je poznati novinar koji je pratio rock'n'roll svih ovih godina
ono za 20-30 godina koliko već to pratio. Sreda, kao što smo rekli, u 13 sati dodala sajamskih priznanja, a i dodala nagrade za kratku priču. Znate da je žiri za kratku priču Dejan Stiljković i Goran Bocić. Što se toga tiče, mogu vam reći da koliko sam dobio podatak je da je bilo 87 autora, nekih 120 priča ove godine. Vidjet ćemo šta su izabrali Dejan Stiljković i Goran Bocić. Naravno, tu će biti dodala tih sajamskih priznanja, kao i svake godine. A u 18 sati je planirana promocija knjige Prokopačke biblioteke, Junaštvo Crnogoraca i Hercegovaca. I za četvrtak je u prepodnevnim satima, odnosno 12.13, planirana Okiženost za decu, promocija novih Odisejevih izdanja. I u 14 sati bi trebalo da bude izvraćanje novih naših glavnih nagrada, kada je sajam knjige i grafike u pitanju, nagrade za posetioce, naravno. To će biti nagrade od 5.000 i 10.000 dinara. Zaista dosta bogat nagradni fond, tako da pozivamo se one koji kupe kartu, neke popune, neke ubace, kako bi mogli da dobiju. Mogu da kažem da smo već i ove godine, kao i prethodnih godina, ostvarili saradnju sa školama. Sve škole su kupili određeni broj karata kako bi deca posetila naš sajam knjige i grafike, osim tehničke škole koja, nažalost, nije bila zainteresovana za tako nešto. Tako da verujemo da će i ove godine sajam, kao i prethodnih godina, biti više nego dobro posećen, bar kad je bilo to u pitanju. 10.000 posetilaca, verujem da će biti na našem salonu knjige i grafike.